Moja Dea što je meni donijela doručak, gledaj. Kod nas je vašer u toku. Zašto pitaš? Jutarnje izdanje. Kod nas je vašer u toku. Mi se spremni da idemo, a vi te kiši. Misli da idemo sa busom. Šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Pada kiš. Puno pada kiš. Šta hoćeš? Pa ješeš krofin, sam da provjediš slano, ženo Bože. Zašto pitaš? Ajde, mačko. Ja napravila čorbicu za nas. Da, ja moram jesti čorbu. Da. Moj pilić je ovdje. Sad trebaju da ručke. Da. Daj na mene. Da, ja i zabavlja. Hoće i meni ovako jezikom, a meni ne zabavaju. Ma mogu si. Pa moraš i zabavljati, mačko. Ali on mene ovako sam pitao, hoćeš jezik, hoćeš jezik, hoćeš jezik, hoćeš jezik. Sad će mama njih rant. Bate spavale. Ja popijem brzinsku kaficu, zasluženu. Evo je ovdje. I idem hrant, bate. Može, mačko? Mogu pitati lijepo na taruman. Ne znam kako vi, da li vas ima još. Ali ja uzmem ovako, sakupim trulekse sve kad se zaprljaju, otkuvam u prašku, isperim dobro vodom i spremni su za novu upotrebu. Tu sam naučila od mami. Eto. Kiša nam je pada, loše je vrijeme, užasno. Baba, gdje je baba? Baba! Sad ćemo nekaj te pogledi, onda on. Da, da. Baba, baba. Oči moje krupni. Da, da, da. Baba. Baba, baba, baba. Baba, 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 baba. Idem ti brudera probut. Ba, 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 ba. Koliko te grebe zuma. Čuješ? Ne, mama, daj novu dudu. Evo nova duda. Da vidimo. Pa veća od tebe kukiša. Nešto čudno. Jel nešto čudno tu, pomoj cupavi? Jel nešto čudno tu? Mama je dala novu dudicu. Je li čudno nešto na dudici? Da vidim šta je čudno. Šta je to čudno nešto na dudici? Nešto velika. Nešto velika, mušo pušo. Pa nešto velika. Češ moje... No, mama je dala dudu i spala. Evo, vidi. Ljud si nešto. Što si ljud, Mićo? Hajde. Dobro jutro, dragi naši, jutarnje izdanje. Pa šta me ti gledas? Ja ovak uvijek svježem pletencu na večer, zato što ne može moja kafa, ne može moja kafa. Svježem na večer pletencu zato što mi nekako ujutru kad raspustim ili zavisi kako šta, da li idem na posao ili šta, ne moram ništa da radim, super bude uvijena. E vidite kak ja pijem kafu.
Vidite kako ja pijem kafu. Pusti me! Nene! Nene! Baba! Nene! Šta si napravila? Mama je napravila. Super, mama je napravila zdjel. Nene? Ne, pusti me, nemoj me tuć. Ja. Eto, vidite kako ja pijem kafu. Kafica sa mojim pilićima. Jesam, srce. Kafizionka s mojim pilićima, najljepša kafa. Pa nemoj me tuć kad ti kažem. I tako. Sad popijemo kafu. Kroz dan uvijek stvarno ima previše obaveza. Mislim, previše. Previše u smislu dok vi njih presučete, nahranite. Tu dođe i spavanje njihovo, pa kuva njima ručak. Dejci doručak. I tako. Čitav dan ste nekako u obavezi. Dobro, srce. Tako da nikad nije dosadno. Pa nemoj da mi uzimaš moju kafu. Nemoj. Vidi. No lele. Vidi ga. Hoćeš pit kafe? Aj pi kafe. Aj. Aj. Vidiš da je ružno. Jel vidiš da je ružno? Et. Jel lijepa kafa? Nije. Kako imaš brkovit kafe? Imaš brkove kafe. Eto, diže ruža. Je pio? Jest, popio je malo i stresao se. Možda zato što je žiga. A ja pi, da vidim. Neću žiga. Da je ovo da... Jednu, mama. Hoćeš ti pijem? Žiga, vid ludi. Vid ludi. Šta je, ne valja? Šta sam htjela da kažem? Htjela sam da kažem da mi krajem januara, početkom februara se selimo. I možda, u mene, ja uvijek sjedim ovdje. I ja sam počela neke stvari već da, kada kažem, spremam. Da mi je lakše, čak sam dosta stvari već i prodala. Rješavat ću i dalje, tako da nemam kasnije u... Bade svakako imaju 27. decembra rođendan i hoću do njegovog rođendana, do njihovog rođendana da baš sve riješi, prilike riješimo. Da što manje imam stvari u stanu, samo ono što ćemo nositi. To je prenositi naše stvari. I u januaru će mi ostati... Da. U januaru će mi ostati onda samo, kažem, baš ovo veš i da povadim sve ostatak. A ja sam već počela, kažem, pomalo da stavljam, zašto da ne, ono što mi ne treba i što ne koristim, već ću sada da spremim u kutije i nek stoji. Polako ću lagerat ovamo u jednu sobu i tako da malo sebi nekako olakšam. Ne znam šta da vam još kažem, radujem se baš tome. Novca, udarit će se, no i od glave. Moja zjansko, moramo da vezamo kosu zato što nam je vruće, a ne želimo da ga sisamo. Da, gdje ti Noel, Mimi? Noel tamo. Vječito negoduj. Ušaj. Pobedila, pobedila. Ja sam po... Tebe. Nuću. Ja sam pa... Ej, pa poprepani se, djec. Ne mogu toliko, možu dar glavom odzi. Ja sam pobedila, pobedila. Hajde ti gledaj tamo, ses. Ja sam pobedila, pobedila, pobedila. U sestru gledaj tamo. Niko, hajde. Ja sam pobedila. U majke ti to je. I babi, ja sam pobedila, pobedila. I smo se molili.
Lupaš. Ano? Ano? Ja sam pobe. Nuco, pa šta je Nuco? Ajde tamo malo, ajde. Ja sam pobedila, pobedila, pobedila. Ja sam pobedila, ja sam pobedila gušću moju. Kreve! Tuđu kreve, podnesim te ljudi. Ajde, pa nisam te ponijela. Ošte ut, zato za kapiju. Evo, odmišaj, da se čujem, da se zlazi u kuću. No, zašto galami na tebe? Ko sam tu, ne? Ko sad ne došao iz patetka? Ajde, vraćamo se vam. Ideš. Ideš da... Anoel? Čičo. No, co? No, Mario dođiva. Ideš da se pereš. Noki. E, ovo je. No. Ha? Noki. Noel. Bzz, bzz, bzz. Aha. Ajde ovo stojima, ajde. Kuć. Ajde. Kuć. Jel si pojela jabuku? Da. Idi stavi tam tanjir na sto. Evo, ja ću samo staviti tanjir. Idemo u šetnu. Jesi se naručkala? Idemo u šetnu, ajde. Ideš u šetnu. Moram sam otvoriti kapit. Mhm. Otišao je patke. Bravo. Nema veze. Bazi, bazi. Ko je ovo sad? Ide neko kupanje. Ne paket, neko došao. Majko nema koliko paketa mora biti. Ej, idemo u šetnju. Ej. Zoje, idemo u šetnju. Idemo, idemo. No i već do sadnje. Idemo u šetnju. Noa. Na duda. Moj čupo. Ljudi moji dragi, mi smo u dilemi da li da puštamo Noi kosicu. Kad ćemo ići mama na igralište? Ićemo se sve brzo. Čim ići na bafer? Vidit ćemo, mama danas radi. Pa može mi sad ići na bafer. Ha? Može mi sad ići na bafer. Ovo je sad? Ej, ruk. Sad braća spavaju. Još mama mora ići spavat. Što? Pa zato što im je vrijeme. Mi smo sad u dilemi da li da Noi puštamo kosicu. Noel svakako... Kad će Noa se šiša? Kad će Noa se šiša? Pa pustit ćemo ovu kosicu mi da vidimo kako ćemo biti. Što je kako on gleda i crtani, ku, gleda, jedan i drugi se poredali. Če mama isključi to? Da. Ja ti isključi. Aj, isključi. Pa da se malo igramo s njima. Ah, nema više. Pozdrav. Nema. Aha. Šta je sestra uradila, aha? Nije majka, nisam ja. Sestra, sestra, kakva majka? Ne. Ma? Ne, mama, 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 nisam. Vidiš ti nji. Idemo kući, da ne kose. Budite tu. Čemo Noici pustit kosiću. Ajde, dođi. Čuvaj moje djete. Dobro, mačko. Nemoj, idemo šeći.
sad ću nam skuvat ovdje špagete. Ovo sam napravila bolognese. Deja voli špagetice i bolognese sosu. Tako da još parmezan sir, odozgo ona ga ne voli, ali nima veze. To nam je danas za ručak. Ovo sam pripremila ove mafine gotove. On su sad pa sad gotovi, potrebno je samo 2 jaja, 125 ml vode i 75 ml vode. Sam rekao ulje i vode, da. I naravno ova smjesa, zajedno je ovdje izađe 12 mafina. Ne znam, meni je ovo ukusno i lijepo, ja inače pravim i sama mafine, ali ovako kad mi je brzin. Sam dole otići još u podrum po kalupe i kasnije ću, eto, tu ju napraviti. Nekima. Ona je stvarno neko ko ne odbija ništa da jede i uvijek kaže ja to neću, ja to ne volim, a sve jedim. Tako što se tiče povrća i voća, zadovoljna sam sa njenim jelom. Eto. Kupila se gdje? Da. Evo ovo, sad ćemo vidjeti da je ovo patike ili nisu ove crve patike. No evo, ugledao flašicu. Vidi kako se bori da je nađe, da je, vidi. Ajde mačak, bor se. Nemoj, nemoj, ne, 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 djeco, ne. Stavi tu, da bato dođe do nje. Kako će doći? Pa sad ću vidjeti kako ćeš, gledaj ga. Gledaj, vidi. Vidi, vidi. Vidiš kako se bori. Aha, vidiš. Vidiš? Pa doći, vidiš kako se on bori. Ajde mačak, ustani. Gdje je flašica? Ljudi moji, čim vidi flašicu, tu je... On toliko dijete dobro jede, jede sve, sve što mu date, on će pojesti. Ja znam šta je on na cilju. I on dok ne dođe do njih, on se ne... Ajde. Ajde. Uspio si još malo, još malo. Aha. Bravo. Piće. Aha. Jesi uspio? Pusti, pusti njega, pusti njega, pusti njega. Uspeo je! Pa da. Ha? Jeeeeee! Yeah! Jesi uspio? Da vidim? Nazo si je! Volim da pije čajku. Ja, volim da pijem čajku. Če mama da čajki, aj mama da čajki. Ad. Pa moraš leći da piju. Aj, mama, da. Bravissimo! Bravissima! Bravissima! Super! Ali sad jednu sporu? Da! Ćemo sporu? Ćemo Titanic? Da! Tata, stigla ti je jakna. Deja je isprobala. Super je tata. A šta je tebi stiglo?
Šta je tebi stiglo? Če si ti nesto? To je sve tatino. A? Noa? Kuki? Šta je tebi stiglo? Macku, oprali smo sad jedne piđure. Piđure? Vidi šta Sjeka ima. Pokažemo, pokažemo, djeca. Aje. A? Ne, sam pas ga srce. Pasiko. Ustani pa čuči. Ajde. Joj, dejica. Brati spava, mačka. Ajde, ustani. A čuči. Jedno. Kada vidi u Banskom kako ima slijepu kosicu. Krenim se da vidimo kosicu. Bravo, Macko. U, kako ima slijepe loknice. Ma da želim da vidim samo tvoju kosicu. Jao, kao svila. Jel sad mirši? Tvoja. Hoće vas uzeti. Neće sunce. Pa se će uzeti. Dobro jutro svima. Kažem dobro jutro, mislim sad je 10:30. Mi smo davno ustali, ali eto. Kažem dobro jutro zato što smo se tek... što je ovo? Što je ovo? Što je to? Evo ja stavila za bate. Bate su već legle, prva tura spavanja. Ja već njima stavila da im napravim danas za ručak i sutra. Napravim uvijek za 2 dana. Stavila sam krompir, ovaj komorač, mrkva, tu su tikvice i mahune. Šta još ima? Mislim da je tu. Da, nema više ništa. I ovaj, sad ću im staviti isto... Uga sam ovo ovdje. I stavit ću im ovu puretnu. Zavisno tako kad nikad ne pravim isto, što kažem. Ali... Ovo ću prvo oprat, kažem, ja ovih miso operim i onda ću staviti puret. Puretnu sam stavila
Ja hoću uzeti, pa ću im podijeliti na dva dijela i onda ću staviti u zamrzivač, tako da imam za idući put nekad kad budem pravila. Gledam uvijek da im mijenjam i da im stavim nešto novo. I sad prelazim na pravljenje ručka meni i Dejici i Šacko. Evo Dejici, šta radi Dejica? Hoćeš pokazati ovo šta bojiš? Ja wow. Sam nacrtala. Jel vidite kako ona mamu nacrtala? Šta je ovo? Usta. Mama ima crvenu kosu, plave oči, to sam malo pogriješila. Mama ima ovakve oči. Ovo je malo pink, mama. Aha. Ovo je malo rus. Mama ima ove boje oči, malo tamnije. Znaš, vidiš? Ti imaš crne. Mama nima plave. Bravo, mačko. Dica nam ovdje dok mama priprema ručak. Ima temperaturu. Na nucu nam ima temperaturu, ali nije ništa strašno. Mama je dala... Čepić. Ja. Da nuca ozdravi. Brzo će nuca ozdraviti. Kada? Pa brzo. Danas vam pravim pire sa sakom. Ovdje din sam luk, stala sam dosta luka i ne vidim kako ovo mesu. A svinjetno. Znači danas ću sa svinjetnom, sad ću isjeći i dok se ovo izdinsta ja ću staviti na te dinsta mesa. Kuva. Moramo sve sad dodati meso. Malo probisalo meso, dodat ću čašu vode, nek se krčka i ovo sam pripremila mami domaći sos paradajz, pa ću kasnije staviti. Pošto neću stavljati nikakve paprike, ništa zbog Deji. I ovo sam isjekla krompir, sitno, ovaj metani krompir, on se raskuva i njega ću dati isto u saf da mi napravi gustinu, da ne moram, mada će on krčkanjem i svega, ali ja svakako uvijek dodam sitni krompirća, da doda tu gustinu. Ništa znači, evo vodu sam nasula, sad ću uzeti poklopit i nek se krčka i kasnije ću malo sos paradajza. Krompir sam ogula, da ne moram kasnije da se mogu posvijeti njima. To se dinska. Batama se kuva. Molim srce. Da. Moram ovo samo malo obrisati. Idem sad da popijem svoju kavu jutros. Evo, svi nahranjeni. Siti, no nije htio spavat, ja sebi napravila doručak, evo pola jedan popodne, dok sam sve odradila i idem sada ručkim, prijatno. Moje omiljeno doručak je avokado i jajca i to mi je super. Kuvala ručak. Doručak. Da vidite, moja Deja što je meni donijela doručak, gledajte. Tu je kafa. Ne, ovo je kova, ovo je kafa. A voda u ovom, aj izvini. Tu je jedno jajce sa jednim kolačom, tako? Ovo je kao mis. Super, mis, to je slaninca i jaje. I ovo je jedna cveklica. Ovo je kolače. Sa kolačem. I to je meni za doručak, sve moje. A što, zašto šampinjon? Eto, zato što je to. Zato što sam ja napravila i tako. Bravo, mačko moja. A šta ti radi, braće? Odavim. Da idem ja s tobom. Ajde. Ajde, vidimo šta radi. Pa što radite? Nocu! Što uvijek gunđaš?